Svi volimo da idemo na odmor i da letimo avionom, ali jeste li se ikada zapitali koje kompanije imaju najviše svojih ličnih aviona, čija flota je najveća? Ne, Etihad i Fly Emirates nisu na ovoj listi, nije ni Lufthansa, ovo su pet kompanija sa najvećom vazdušnom armadom. Peto mesto drži FedEx Express sa 634 aviona. Nije ni čudo što mogu da vam sprovedu poštu u bukvalno sve delove sveta u svakom trenutku. Četvrto mesto drži kompanija Southwest sa 683 aktivne letelice. Iako su nedavno imali velikih problema sa održavanjem internet sajta, očigledno nemaju problema sa održavanjem aviona. Na trećem mestu je United Airlines 1264 raspoloživa aviona sa sedištem u Chicagu. Ona vas može odvesti na čak 342 destinacije širom sveta. Druga pozicija pripada Delti sa 1280 aviona. Njihovu glavnu kancelariju naći ćete u Atlanti, a dnevno odrede u proseku 5400 letova do 319 destinacija. I na prvom mestu American Airlines, 1494 funkcionalne letelice ima ovaj gigant. Njihovo sedište je u Fort Worthu u Teksasu, a prva i po svim ostalim parametrima kada se mere aviokompanije. Imaju više od 350 destinacija u 50 zemalja sveta, ne računajući sestrinske kompanije u Evropi. O tome u nekoj drugoj listi.